Gradski tamburaški orkestar pod upravom profesora Jovana Travice priredio je tradicionalni martovski koncert u sali Kulturno-obrazovnog centra. Ljubitelji tambure mogli su da uživaju u izvođenju narodnih kola, starogradskih melodija, ali i sevdalinki. Bilo je tu za svakoga po nešto. Kao gost na koncertu nastupila je i solistkinja Anastasija Grk iz Novog Sada, izvodeći nekoliko kompozicija. Večera ste nam priredili koncert za uživanje. Hvala, ako je tako bilo. Mi se trudimo svake godine, ovo je tradicija. Mislim da je ovo deveti za redom martovski koncert orkestra. Trudimo se da to uradimo uvek lepo i da zabavimo publiku. Nadam se da smo uspeli u tome. Repertoar je bio šaranolik, ako možemo tako da kažemo, od starogradskih do sevdalinki i narodnih kola. Jeste. Jako je teško sve to uklopiti. To ima više stvari. Prvo moraš uklopiti da i mlađi mogu da sviraju i stariji i onda se pravi tako neki široki spektar. A opet da te pesme budu i popularne i lepe i da publika bude zadovoljna, jel? Da oni budu zadovoljni time što sviraju. Ja se stvarno nadam da smo uspeli u velikoj meri sve to da postignemo. Popularišete tamburu na pravi način, a pozivate i pozvali ste i na koncertu mlade ljude da dođu i da vam se priključe. Jeste, uvek to kažemo i molimo. Mislim da je to jako lepo da što više mladih svira tamburu. 40 km odavde u Osijeku imate više škola, po 100 i nešto đaka koji sviraju samo u jednom gradu, razumete? Teško je ne samo u Šidu, teško je generalno u Vojvodini oformiti. Ima samo svega dve dobre škole koje imaju neke đake. U Novom Sadu je teško napraviti, a ne u Šidu. Mi smo u Šidu još i dobri, ali što više dece da se bavi tamburom, to je jako lepo. Razvijaju motoriku, razvijaju osjećaj za lepo, za umetnost, za muziku, druže se, nastupaju na sceni, publika ih gleda, sve oni to, kroz to sve sazrevaju. To jako utiče na razvoj čovjeka, a samim tim, ja mislim da time će i publika više uživati što bude više nas. Muzika nas obuzima prijatnim osjećanjima, menja, oplemenjuje, ali i uzdiže. Doprinosi da se osjećamo lepše, bolje i ispunjenije. Bez obzira da li je reč samo o instrumentalnoj ili vokalnoj interpretaciji ili u pitanju kombinacija to dvoje. Na veoma zanimljiv način članice hora, Horšideja, svojim glasovima, ali i scenskim ritmičkim pokretima donele su nekoliko kompozicija u okviru koncerta Gradskog tamburaškog orkestra u Šidu. To je bio koncert posvećen ženama za 8. mart. Uglavnom mi povodom 8. marta pravimo koncert, kolega Travica, njegov tamburaški orkestar i hor pri kocu Horšideja. Ove godine je bilo tako da, eto, baš na 17. nezgodan je malo datum, ali tako je zapalo i mislim da smo mi uživali na sceni i mislim da je to publika osjetila. Da smo uspeli da im prenesemo priču i energiju i odlaske i dolaske i nedostajanja voljenih osoba i ljubav, tako kao primarnu emociju. Imali ste i lep scenski nastup, jel to uvek praktikujete? Da, jedan deo uvežbavamo, a jedan deo uvek se desi na sceni. To je ono što scena nosi sa sobom i publika da li daje energije ili ne daje, da li to osjeti, da li primi ili ne, da li ansambl reaguje, da li su umorne, nisu umorne, iscrpljene su, ali su odlične bile večeras. Ja moram da kažem, ne znam kako je bilo sa one strane. Bilo je divno. Opština Šid, kulturno-obrazovni centar po čijim se krovom i organizacijom i odvija rad i orkestra i hora, ali i naši sugrađani mogu da se ponose i pohvale svojim tamburaškim orkestrom koji uči omladinu da neguje prave muzičke vrednosti, ali i horom na kom bi nam pozavideli i neki veći gradovi u Srbiji.